Ti? Šta je? Šta je tvoja priča? Vidiš, Bili, u ovom poslu postoje dve mnogo bitne stvari. Prvo je da nikad ne smiješ biti alone. Kosaš onoliko košaš i to ti je to. Došao je pre 5 minuta i pročeš li okolinu. Čim ti počneš da glumiš od hemiča? Ćao. Zar ja nisam čovjek? Ja volim da se prošetam i uživam u kafi. Jebi ga, boss. Ajde, život. Ajde, šta god. Živjeli.